jeste vi ti koji je zaslušan za najluđi provod večeras? Pa naravno, brate. Nadam se kada je noćajna partija, ne kažu bez veze. Što je lepo i zahvaljujem sa svima. Ljudima koji su večera došli, i Garne, i Kili, svi, brate. Palimo srce. Jel najveći bakšiš ovde? Pa naravno, ja. Ja kad sam tu uvek je bakšiš. To svi znaju. Moram da vas pitam, evo sad kraljica bakšiša postala i Teja Tirović. Drago mi, to je jako divna devojka i vredna i rada i svaka šta sam bio, znači kapa dole. Koju pesmu volite da posvetite vašim fanovima? Jel večeras porodica ovde sa vama? Tu je žena i sini Sajka, kola sam kući, ovi su živi svi. Kako je bila proslava kod vas? Evo danas, pošto imate i malo decu, je li bio deda mraz i ostalo? Ono sarme, klasika pečenje, ruske salate, klopali, svi porodično. Marko i Stanka Minja zbog malog lava nisu došli, mala beba, ali su daži. Šta ste im poželeli? Zdravlje i sreću. Ja budu uspešni na dedu i to je to. A šta ste kupili slađi? Ništa, neću ništa više kupiti. Zašto? Zato što sve sam ih kupio do 2050. godine.